Ja te poznajem, ja znam što ti plaćaš. Ne zbog toga što milion možda misli zbog čega plaćaš. Ja znam što ti plaćaš. A što misle ljudi što plaćam? Pa zbog mene. Šta je tebi cilj u životu uopšte? Imaš ti svoj cilj neki u životu? Jel imaš? Šta ti je cilj? Čuješ? To te pitam. Znaš svoj život uzeti u svoje ruke, čovječe? Da ti možeš to uraditi? Šta se dešava s tobom konstantno, jebote? Ti, o čemu se radi u tvom životu? Ti možeš svoj život uzeti u svoje ruke? To moje ženika. Šta ti je što onda... Što svoj život ne uzmiš u svoje ruke i ponašaš se normalno? Tvoje mene. Pa šta radiš tu onda?
Što radiš to? Što radiš to? Čuo te Željka, čuo tebe, bio uz tebe, ti ideš konstantno drugom. Zbog čega to radiš? A remetiš i mene. Zbog čega? I provociraš me svaki dan. Kako ne možeš u glavu svoju kontakt šta i kako, ne razumijem.